Ovdje imam 240 grama lanenog semena. Na 100 grama laneno seme ima proteina 18 grama, ugljenih hidrata 28, vlakana 27 i masti 42 grama. Prvo što ću raditi, samleću lan u mlinu za začine. Samlila sam deo lanenog semena i dobila sam fino laneno brašno i preručit ću ga u činiju. Lepo ćemo sve da istresemo i tako ćemo samleti ostatak lanenog semena. I evo pogledajte kako izgleda dobijeno brašno, a ono što je najvažnije, puno je vlakana i proteina. Sada ću dodati 40 grama psilijuma. Psilijum koristimo za beskvasna testa. Dodat ću i 2 kašičice praška za pecivo i pola kašičice soli. Promešat ću suve sastojke. Dodat ću 320 ml vruće vode. I sve ću promešati sa kašikom. I zatim ću nastaviti da mesim sa rukom. Testo ću premazati sa vodom. I odozgo utapkati laneno seme. I ovako pripremljen hleb odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 50 minuta. I nakon 50 minuta pečenja naš hleb je gotov. Sačekat ću da se ohladi pa ćemo ga iseći. Hleb kada se peče može da naraste do 2 do 3 puta, a kada se hladi on će da splasne. Nemojte to da vas zbunjuje. Hleb se ohladio i sada ću ga iseći. I evo pogledajte kako je ispao naš hleb od lanenog brašna bez kvasca. Ovaj hleb ne samo što je izuzetno zdrav, već je pogodan za osobe sa dijabetesom i insulinskom rezistencijom i sve one koji žele da se hrane zdravo. Ovaj hleb neće izazvati nagle skokove šećera u krvi, a samim tim neće biti ni naglog insulinskog odgovora. Odnos ugljenih hidrata u hlebu je pogodan za dijabetičare i treba biti 5:1. Na 5 grama ugljenih hidrata ide 1 gram vlakana. U ovom hlebu odnos ugljenih hidrata prema vlaknima je 1:1, što ga čini pogodnim za dijabetičare. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 250 grama zlatnog lanenog semena i prvo ću ga samleti u mlinu za začine. Ovako dobijeno brašno od lanenog semena sipam u činiju i na isti način samlećemo
i ostatak semena. I evo samlala sam laneno seme i dobili ovako fino brašno. I reći ću vam da 100 grama lanenog semena ima 18 grama proteina, 28 grama ugljenih hidrata, 27 grama vlakana i masti 42 grama. Dodat ću i 40 grama psilijuma. Psilijum se koristi za beskvasna testa, sastoji se uglavnom od vlakana i služi da se testo poveže, da se ne bi raspadalo. Dodat ću 2 stupene kašike čija semena i reći ću vam da čija seme je izuzetno zdravo. Na 100 grama sadrži 42 ugljenih hidrata, od čega su vlakna 34 grama. Proteina ima 17 grama i 31 gram masti, od čega preovlađuju i omega-3 masne kiseline. Bogato je gvožđem i magnezijumom, čija seme nema glutena. Dodat ću i soli, so stavite po ukusu, ja ću dodati 1 kašičicu. Dodajem i 1 kesicu praška za peciva. Kesica praška za peciva ima 12 grama. Mnogi od vas su me pitali da li je to kvasac. Prašak za peciva nije kvasac, glavni sastojak praška za peciva je soda bikarbona. Promešat ću sve suve sastojke. I dodajem 320 ml vruće vode. Pa ćemo sve to lepo umesiti. I sad ću dodatno umesiti rukom. Umesila sam testo i jedan kalup premazat ću sa maslinovim uljem. Ovako sa svih strana. Testo stavljam u kalup i ovako ću ga razvući svuda sa rukom. Premazat ću testo sa maslinovim uljem. I odozgo posuti sa malo zlatnog lanenog semena. I ovako pripremljeno odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 50 minuta. I evo nakon 50 minuta pečenja hleb je gotov i ostavit ću da se ohladi. Izvadit ću sada hleb iz kalupa. Vidite hleb kako se hladi, tako je isplasnuo i nemojte to da vas uopšte buni. I sada ću iseći naš hleb. I evo isekli smo naš hleb. Vidite kako on izgleda. Hleb je izuzetno zdrav i pogodan je za osobe sa dijabetesom i insulinskom rezistencijom. Odličan je za sve one koji žele da se hrane zdravo. Hleb neće izazvati nagle skokove šećera u krvi, a samim tim neće biti ni naglog insulinskog odgovora. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!